ljudi, ovo je prvi klip koji snimam u Doti, pa nemojte zamerite, bude neki grešak. Ja uzvam. Dole ćemo teško da The battle begins. Ajde, idem. No escape. Nismo mi krivi. da su uzivaju nešto. Jeste, snajper je uzeo. Snajper ide mid protiv invokera, ja. Da li će dole da bude primljena? Neće. Mada možda bi i mogu. Crna... Sad ćeš živiš kako će da nas mara ovaj sa nekom magijom, pošto crna će da mu daje ovu manu. Da, ona mu dodaje manu. Ima da nas mrači. Bolje da Ne, ne sve guramo toliko lane da... pošli da denajduje. I da pokušamo pa da on ne uzme krip. Samo pazi da ti... Dođi crna. Spread the contagion. Zazleo se. I'll plague you. Mora da uzmemo malo da ih zadržavamo, da ne prođu. A galloping infection. Kripove da blokiramo. Šta sam ti rekao? Oho. Ne. Zašto sam kliknuo da ga nađe? Nemoj A ne možem, imam heal i ti pustit ćeš da me healaš. Teško da me ubije. Jedino ono, ako nisu baš ono pro, ali ne verujem. Stavi kod rune. Da, mogu biti tu. Da vidimo šta ćemo da... Valit će za ovo ovi naši gledatelji. Nema šans. Možda snajper kaže SS, ali ovi od top neće ni da primeti. Ni ne pričaju, pazi, ni jednu poruku nisu. Snajper jeste. Ajde sad najd da ide. Mora ovdje ne ide, pazi. Dobro, bar nije uzeo. Da. Neće još jedan. Ja. My name is Legion. Vector of infection. Snajper beži. Bekuje se. Ne znam zašto. Izvedite što pričam ovo, koncentrišemo se. Uzit ću sad put. Jao, nemoj, a bio mi je double damage tu. Mogao sam taman da ubijem embere. Za kasnije. 2-3 sekunde. Tako, pa dođi. Pa bež, a ne. Dagger moj neće do 9 minut da stigne. Beži zra. Čekaj, creeper. Nemoj da pušiš. Samo ti koncentriš i da uzimaš njima creepera, ja ću da ne idem.
CM naprna si. Takva je više manije. Gle, treću magiju. Ona je... Stani. Ona ima je maksimum. Da ne znam. Ne. Ima je na drugom levelu. Jest. Šta je omaš? Znači, ona ne zna da gleda. Ne znam. Šta je gađala? Pokušala da suši drvo. Ali nije uspjela. Drvoseč. PCX. Sa kanala. Cirkuje će vidjeti. Da. Pokušavaj. O, Ne. Do. Ti si je uzeo. I run rancid. Ajde, gdje najde? Nema se. Bloat and bile. Ni. nije Do. ovo. Stani, mi smo lane, buđem prvu magiju, da sam jungle buđio bi treću i drugu, ali jevi ga. Of course. Sad samo prva i treća. Dođi, vrati se. Beži. Mrzava možda i padne do 10 minut dagger moj. Nema ga. Snapres. CM je nema. O, CM, pa des. Da smo znali, mi smo je vidjeli. Ne! Ja ću ubiju. Ja ima da... A dobro što je uzela CM, poslije kad dobijem ulti, ja ću da targetujem samo nju. Ja ću buđim sad samo drugu. Invok, mislim, ne, nije tu. Znaš, ja ću buđim drugu sad samo. Da ju ubiješ. I go. Ono, moja druga im jede health baš. Plague spreader. Da. A ja se koncentrišem više na kripovanje. Više na naše, na njihove kripove, ja ću vidjeti. Ja. Denied. Vector of infection. CM, nešto novo mašu. Molderon. Nisam ga udario, zašto ne znam. Biće. Tiger biće, ne znam kako sa 28 kripa, ne znam. Evo. Biće valjda do 10. O. I onda ide Knight. Povodi nas sad. Da, usporila se. Dođi, nemoj da beži. Puluj mi kripove. Jest. Sad rašaju. Puluj mi kripove. Stani. Jesi vidio na koliko je ostalo? Evo ga, Dagger je stigo i pre 9 minuta. To bi trebao u jungle da ga imam do 9. Tako je. Zlajo, dobro. Je to? Gledaj sad kako se uzima kill. Priđi CM do kripove, ajde. CM dođi do kripove. Jao. Dobro je, da. Pazi ti, nemoj da zaletiš. Ma ne, moja druga magija da me CM stanuje. Evo. Stigu ulti. To zlo, to. Tako je. Da, dobro. VP. Ovo mali ide. Tako je. Stani, idem ja po runu, ako je regeneracija, ako nije idem u bazu. Bounty. A dobro, sad je 10. Ja imam za kill dole, uzet ću sad. Ja ću da čekam, sad je 10. Na svaka 2 minuta dolazi.
I ovi na topu uzeli jedan kill. Evo ja da im koja je runa regeneracije. Ne, još. Ovaj nakupovao vardove ko da... Dobro, bolje da ima nego da ne. Da, za više ima da se nađe mjesto, za manje ne. Realno. Stani, hoći da me sad ubije. Da vidim di je. Vector of infection. A evo ga, Sunstrike sad. Kuj ono, mora se šivam po vlasu. Ko udara pauzu? Čekaju Invoker. Izgleda da čekaju ovo, kako se zove? A, I'll plague you. sad ću izgleda da dojem. Treba li ti nešto ti donesem? Ne, Pa dropaj. A ne treba. infection. Dobro, pita sam. Samo pit. Gdje najdu ih? Ne, a nisam uzeo. Evo je Maidenka u šumu. Brutalno prijak. Prva magija nema šta, kidaj. Ko je došao tu dole? Taj. Taj da help. Op, op. Heal. To je to. Evo. Op. Ne. Ne. Šta je? Up, majko. To je- Bravo, mali G. To je to. Op. Tako je sin. Dolje sad. Ne. Ja nisam se healao. Jo. Ima se ubije. Sand King. Ulti, taj dulti. Jao, taj. Kasni taj. Mislio da se teleportuje, ali dobro ima i on dagger, ja imam boots. Idemo sad, Idem Radiant na structures Mac. are fortified. idi na mekanisam, ja ću da idem na Blade Mill, da mogu da bijem 1-2-1. Mislim da izdržim u duel. Mora da čekam. Sljedeće, mogu bih skepti, mi se prvo došli na Mac pa ćemo nastaviti. Posle organica, samo idi sa mnom da uzimam ja damage. Idemo na bot, Ajde, teleportam se. idi ti, ja čekam, evo još 3 Your gol. bottom tower is under attack. Evo ga, tu sam ja. Prva magija, nema šta. Nemam reći za nju. Dobro je zlaju, dobro je. Ajde, čekaj ovo. Sad. Opet. Gure ga, pobežno. Idemo. Gle. Samo je gore, možemo da idemo na taver. Ajmo da požuri. Da čistimo. Samo... Bitno je samo ja da uzimam duele. To. Jao, ne. Bež. Kill. Ko je došao dole da nam pomoći? Niko. Još neki heal. Ne, imam ulti. A galloping Sedi. Tako je. Jao, ne, on je maksovao treću. Zajebanje. To je to. Dođi. Nemoj da bežiš. A nemoj. Nemoj da bežiš. Sad ja moram još. Sad stvarno moram reći. Ne, nemam dagger. Dobro, sad će da... Dođi. Dobre. Znao sam. Sljedeće te čeka. Pogotovo, nema više teleport. Sad mogu da idem slobodno. Ovo SS. A ne, 14 je minut do 10 je... Do 10 minut može SS, više ne. Trebalo bi ja se znati. Da očekujem sve, dobro. Uzeo sam damage opet. 14 minut, 30 damage, dobro. To.
Invoker je mid. Ja dolazim bot. A on valjda stanuje. What a lot of rot. Ajde reši da mi uzme kripa. I molder on. Ne može to, neće niko od babe zažali. Neće, dolaze dole. Idi Invo. Run rancid. Počistimo ove kripove. Ja idem da ubijem. Ja i taj tačno. Op, cama, op. Op, Ajde krenut ćemo mi ka vama. tako je, taj. I sad svi dolaze do tamo. Please, duel moj. Ne. Odbi, tako je. Beži. Snajper, helpaj. Da, ma ispali se. What? To je to. Ovaj je mrtav. Zove, beži. Dobro. To je nice. Imam ja treću. Da mogu biti jedan bar. Uzmi se. Ili ne, uzmi dust. A nema se. Trebao si dust zbog Sun King. Možda sad da nam uleti. Ali ispali ult. Op. Mid fight time. Ne, nisam Your uz... top Top tower fight. is under attack. Top fight. Ajde, evo dolazi. Idemo, brzo, ne. Your top tower is under Ne! Jao, ja ne vjerujem. Bilo. Ja ne vjerujem. Your top tower is under attack. Dođi sad. O, besplatni krpi za me. Infection. Evo sad da mi doneseš ovaj mač i imam sklopljen Blade Mail, poslije idem na Gzla. Ti no šta ćeš? Jesi završio? Ja, završi se nekako, sad ću ga... Dobro. Ale, nice. Ajde idemo do kraj. Ajmo mid, odmah. The enemy's top tower is fallen. Your bottom tower Ajde, is under attack. ja sam rekao kripu, ja pa krip. Šuti ne krip. Priru da mi donese. Evo ga, fight, još jedan, op. Damage maj. Tako je bre, Bottom tower is šuri. Ale. Koji headshot. A slavim se. Ja mislim ja da ga izgubim, ali dobro. Dobri smo, kao tim smo odlični. Možda bude easy part. Your bottom tower is under attack. Da bude. Samo pušite u kolu, gore. Šta si meni stavio? Nemo. Your bottom tower is under attack. The enemy's top Dobro. tower is fallen. Ajmo, ajde vrati. Ajde idemo bit. Your bottom tower Nismo is još under ušli. attack. Ne čuje ti se opet. Malo ti kasnim. Udot. Your bottom A. tower has been denied. Znaš šta mu je radio danas dobro lepo. Kad si izašao iz dotu, tad je ono, nešto počeo da zazez. Idemo opet do kraja. A pa na kripa, tako. To je to. The enemy's middle Mid, tower has destroy. fallen. Ajde, back. Idemo bot. Ajde, kreni, idem ja da vardem ovdje njihovo. A, moram da idem tu blizu tebe ako te neko ono napada. Ne mogu ti... Ajmo bot, guys, go back. Sad ti dobro radi. Of course. Forward. Eno ga tamo farma. Ender. Jo, Ember. Jao, ima Butterfury, jao, kad ga vidim svoje Butterfury, smuči mi se. Snajper ga uništio. Znači, dušu mu izeo. Ja nemam teleport. I go. Ja nemam teleport, idem na to.
Evo ga invok. Your top Invo! tower is under attack. Stani. Tako, ja ubijegam, zlaju. To. Dobro, dobro, ja sam uzeo damage. To je bitno. Bekajte se da vam ne uleti ovaj, kako se zove, Sand King. Coin for me. Kind for me. Jao, srušio nam top. Top, Has a? fallen. Pao. I bot je pao. A dobro, isto imamo, mi smo njihov top i bot i oni nas, naš top i bot. Moramo nešto da krenemo da pušamo. Ne, ja sam mogu 1v1 bilo koga, imam ovaj Blade Mail. Prvo idem odmah Embera, šta, ajde kaži. Da li Dust? Dođi, Zbog koga? Naravno. Of course. A da kupim ja, da ti da ga uzmeš. Tako je snajper, pališ. Dobro. Snajper ih je izurnis. Gotovo, pališ. Tako, guramo bot dole. Idemo bot. Glednu, Ajde, dobro. ja Your uzeo middle sam tower is under attack. statistiku. Guys, come in. Ja nemam teleport. Mislim, imam ja u mene, ali hold on. Your middle tower is under Je, attack. ali ovaj Nature pušuje. On je push. On i još neki tamo. Ne mogu da ih ne kraja. Eno ga top. Ne, treba. Jao, ti si već Tide Hunter bez manube. Nemojte da mu... Jao, on ima teleport. Jao, zašto? Koliko? Jao. Ajde, brzo, nemojte mi to. Pobeći će. Pobegni. Gotovo je. GGVP, my friend. A, nije pobegao. Nije on pobegao. Što ti da? Idemo da stavimo da se vidi ovdje što se dešava. Stavi. Sen. Uleće Sen sa ulti. Send sa ultijem nije ništa uradio. Ja ću top da guram, da poguram malo, znaš ono. Da mogu kripu i da dovrši. Krip? Bravo. Orakli. Nice. To je još malo dezolator. The enemy Dezolator je moj. has fallen. Evo i ja završam Skeptic. Ako, samo napred da ostavim ovaj Stone Shield. Evo ga mid free kill za mene, evo ga i... lik zna gdje se sve nalazi. Jao, pa ti ćeš da se pokaješ, brate. Jao, ne vidi, kurira. Da, nema kad. Tu je, a? Znači. Natural je na... Tu se valjda popio. Ja zla je ubio si. Sad nije tu trenutno, odjavio se. Od život. Znači se ovo lađe. Nemoj da tenkaš. Dobro, mogu bih ja da tenkam. Za 2-3 hita. Treba mi... Zlajo, kupi vardove. Nemoj da sediš. Ja nemam gdje su... Ja moram invokera da ih fokusiram. To je... Ili invokera ili Sand Kinga. Oni pravi najviše. Ovi carry su ništa za mene. Za moj damage. Ne, vidim. Ne, Zlajo vard. Gdje? I sentry i oba. Gdje, šta se dešava? Tu ima da staviš. Sentry oblast.
I da, šta? Pa kad kupi za sve. Za svega. Jo. Gdje će ovaj? Da ide. Dagger mi je do kulicu, znači do tu mi je... Evo, do tu mi je dagger. To, da. Malo duži. Ova je pala. Ne, svi na mene. Dođi sad, pa dođi. Dao sam. Da li je pobego? A ne zez. Uj, ja sam se zaletao malo. Help, Nick. Da, zlaju. A nije mi dono, snajper mi uzeo kurira bio. Da, snajper. Ne, mrtvi. Your top tower is under attack. Vidiš tamo. Pušite mi mid, ja moram top da def. I'll make you. 2000, jao. Šta ide? Nije on, nema šta. Ne znam ko je uzeo vardove, ja sam kupio sve, ali... Oracle definitivno. A dobro, bitno da je postavio. A ako je uzeo kuš. Bitno da ih postavio, a ne da ih čuva. Bravo, snajper. Završi. Enemy's middle tower. Good job. Shard se pravi dobro da on stane. Hoću još... Želim još damage. Slago je ovo. Za ovaj minut je odlično, ali... No, nije to. Ali zato čeka me na top free kill. Koji on možda zna, možda i ne znam, da ja dolazim i da ću da ga ubijem. Ali dobro, njega boli toga. Bitno on... Da ti dum, to je najbitno. Do sad. Bitno on da meni da damage. Kao sad što. Evo, ja sam ga uništio. 10 sekundi su mi trebali. Nema, GG, Your VP. middle tower is To under možemo vam reći. Kupi mi teleport, 2 tač, da nisam. Sad, mi će možda da padne, a možda i neće. Evo ti ostavljam teleport u bazu. Your middle tower is under attack. Moj si ostavio teleport. Tebi sam kupio i ostavio. Što si mi kupio? I Ko ti je rekao da? after all. Ja sam ti rekao mi kupiš, ma ja sam kupio meni. No dobro, ne, zastavio. Uzmi si, Your middle tower kaže has been kuriru. denied. Kuriru da ti donesi. Sad je Naturals da napinje top, definitivno. Spoilage. Ali to je lepo od njega, što ti da napinje top, ja ću njega da čekam. Mi bismo mogli da pušamo. A ja bi mogo da malo far. A nema šta, gotovo, ovo je GG. Ajde Naturals, ajde, dođi top. Dođi, vidiš snajpera, ne ti. Pa šta sam ti rekao, evo, jel došao? Pa je došao, lik je poslušao me. Lik me je poslušao. Ja ne. Ovo bilo brzo. Nema, nisi ga video. Bukvalno se lik teleportovao da postavi vardove neke. Ne može. Nema tu brzinu. Sam ja kreten, majko moja mila. Zašto sam bio uzeo stac? Stulti, sad imamo malo više damage, ali dobro. Evo, sad je Naturals opet da napinje to, definitivno. Ja ima da ga čekam. Eto, aman da si. Tako je, donesi. Eto. Mid je pao. Mid Ja li- je pao, da. Ili ga je neko Oracle ga je denajdovao. Ja mislim da svršio ga je neko. Da je dobio pare. Jao, novi lik je stigo da pogine. Tako je. Ovo je bili su 2 hita. Zleo kaže Game ID koji će se na kraju vidjeti, bit će u deskripciji. Da. Radiant structure Ovo je is bilo under brzo. attack. A neće više Naturals da napinje to.
A vi možete bez mene. Invoker AFK definitivno. Pa to je cijelo to. Da ovdje nemaju nešto što ne traži. Nemaju god, mislim ono, brutalno sam uništio svakog ko je došao. Jedino mora sam Kinga da uhvati. Nikad, smije sam u jednom. Enemy's top tower has fallen. Ali Naptros je zaslužan za ovu partiju. Da, i onaj koji je bio s nama na botu, naš dragi Ember Spirit. Evo, Zlajo, The enemy's snimaj tamo, gledaj. has fallen. Op. Jao. On ne zna gdje je bio. Ajde idemo. Da brzo se. To. The enemy's middle Easy. tower has Tako je fallen. snajper bio si do. The enemy's middle tower has fallen. To je to. Ne znam. Ovaj traži patnju pred kraj. Joj, ubi ga je u posljednju šotu. To je GG VP. jedna veoma brza partija. Za ranked je prebrzo. Da nije ranked, bilo bi neki 20-30 minuta. Odličan skor, kraj čempionata. Znači 15-2 nema šta reći, dominira. Evo ID.